je deo radova koji je planiran za ovu godinu na ovom prostoru. Trebamo uraditi te tri staze, jedna je pored Bistrice već završena, dosta snimili, sad idu još ove dve. Tu je i deo rasvete, dakle još tri stuba sa rasvetom trebamo postaviti, kablove smo već provukli. I ja mislim da ćemo ovo toku naredne nedelje završiti. I onda je potrebno da ovaj travnjak doradimo normalno, da ide opet navoz humusa, podsejavanje travnjaka, da se taj deo koji je bio onako malo u stranu, nije se tu baš nešto radilo, da i to bude kao što je u projektu i kao što je onaj deo. Dakle, time bismo radove tog tipa na ovom prostoru završili. Ova staza ide sve do one česme, dakle sad imamo potpuno kružno kretanje oko Kule. Naredne godine bi trebalo, vidjet ćemo šta ćemo se dogovoriti sa lokalnom samoupravom i sa gradonačelnikom, trebalo bi da se radi ta ograda pored kanala, to je u planu i ne znam kada će se krenuti sa sređivanjem ovog prostora, ovog parkinga tamo, da to vjerovatno nećemo raditi. To je isto gradsko zemljište? Da, to je. Pa, jedan deo je privatno, pa je zbog toga i to kašnje, kažem, ne znam dokle se stiglo i da li se to naredne godine raditi, ali je svakako u planu da se i taj parking sredi, tu treba da bude jedna kafana, tipa pirotska neka stara kuća i tako dalje. I trebalo bi da se urade neke mostovi na kao prelaz preko kanala. Eto, to je još ostalo iz ovog projekta, ali mislim da ćemo naredne godine, nadam se, ajde da ne kažem sigurno, ali se nadam da ćemo uraditi tu ogradu oko kanala da bi, eto, i lepše izgledalo i da povećamo bezbednost, da eventualno neko dete ne... Ovo što se radi je u sklopu onih para sveukupno ugovorenih? Da, pa mi smo izdvojili smo 2 miliona kroz naš program, da, to će otprilike toliko i koštati, dakle, nekako oko 2 miliona dinara se ovi radi. Radili ste i oko Kule, ste uklanjali ono šiblje? Pa da, taj potez je, to trebamo... Planirate da završite to sve okolo? Da, to trebamo uraditi trajno, dakle, iz tog dela Kule raste raznorazno rastinje, neko divlje drveće. Da bude pravo šetalište, da. I mi smo u ovom trenutku to samo onako isekli, pokosili, ali ćemo raditi na tome da to trajno uništimo, dakle da zidine Kule budu čiste kao što bi trebali. To ćemo vjerovatno krajem leta, negdje u jesen, kada zastane vegetacija, kao što ćemo, evo malo pre ste pitali, kao što ćemo i sve ove staze očistiti od trave koja se već pojavila na stazama, dakle, kada zastane vegetacija negde tamo u oktobru, novembru, ćemo sve to očistiti od tog korka. Samo da prođe ovaj čovjek, ovde je nekad bio bazen. Ovaj prostor je interesantan, ajde sad da filozofiram za možda nekakve programe, nešto, ali to ja kao Piroćanac pitam vas, Piroćanac. A to smo jednom razgovarali, jesmo. Ja mislim. Ostalo je da... Jel pošli ideja neka? Ostalo je da o tome se izjasne projektanti, dakle nismo mi ti koji možemo raditi gde hoćemo i kako hoćemo, dakle potrebno je da iza toga postoji neki projekat, pa da mi je to poštujući projekat, a slažem se sa tom idejom, to je i moja ideja da se tu napravi neki plato, da eto, mogu neki koncert i neki izložba, ovde smo imali... Pirotsko leto sve više izlazi ovde. Da, ali ovde smo i već imali smo i ove godine izložbu pasa, imali smo skoro ove vitezove, šta je to već bilo, malo su nam uništili travnjak. Eto, sam teo da vas pitam, je trava. Se sve vratilo u normalno stanje, tako da bi te i slične manifestacije mogle da se rade tu, ali kažemo, tome moraju svoju reč da dadu normalno projektanti.